Kako je voziti Skandinaviju? Ima li dovoljno parkinga? Ima li tuševa na tim parkinzima? Da li je bezbedno? Da li nije? Zime kakve su? Generalno kakva je Skandinavija za vožnju? Probat ćemo da objasnim u ovom videoklipu. Hvala korisniku Dalibor koji je ostavio komentar i kao ideju za ovaj video. Tako da idemo da vidimo kako je to voziti Skandinaviju. Moja prva tura Skandinavije je bila 2017. godine u avgustu i tad sam imao prilike da idem za Norvešku, znači prvi put ikad, ja sam još uvijek novopečen vozač, nema još godinu dana kako vozim. Poslali su me u Norvešku sa onim cijevima iz Peštana, išao sam za Ringebu, jedno prelepo malo mesto gore iznad Osla. Ima, boga mi, jedno 2-3 sata vožnje od Osla. Ja sam tu baš oduševio kako je narod fini, kultura u saobraćaju. Doduše i stvarno sam kod našeg čovjeka iz Bosne, ali opet sam taj prvi dojam o Skandinaviji je bio jako pozitivan. Iako je za mene to u principu bilo jako traumatično iskustvo, jer prvi put se srećem sa brodovima, novi putevi, ja sam tada vozio Rusiju, vozio Poljsku, tako da u jednu ruku i prijatno, a u jednu ruku i neprijatno iskustvo. Mada više prijatno nego neprijatno. Druga tura je bila za Stjordal, to je mjesto gore pored Trondheima, što sam ja tad smatrao za sever, krajnji sever, znači nema ništa dalje od toga, a to je otprilike neka blaga sredina, pa možda čak i jug. Zavisi kako se uzme. Norvežani Bregla je to neka sredina. Tu sam se oduševio, prvo priroda je fenomenalna, naravno posle oba istovara i posle Ringebu i posle Stjordala prebacio sam se u Švedsku da tovarim. Prvi put sam tovario papir u Grumsu, a drugi utovar, mislim druga tura kad je bila, tovario sam čelik. Sve je to naravno išlo za Srbiju, ja sam tad bio sa onim žutim tandemom, to je bio moj drugi kamion u Smiljaniću. I šta znam, prvo oduševilo me ta ljubaznost i na utovarima i na istovarima, nigde ti ne možeš da imaš neki problem jer ljudi su normalni, sve će da ti objasne. Sve se svodi na to da nema nekog stresa, da nema buke, da nema frke, panike. Naprimjer, šta je ostalo jako veliki utisak na mene, to je prvi moj dolazak na norvešku granicu. Da ja dolazim na norvešku granicu, tu naravno, pošto Norveška nije deo Europske unije, ima granica, dolazim ujutru 6 i nešto, možda pola 7, idem na špediciju i sad obično kad dođeš u ove naše divlje zemlje, u 6, pola 7 svi ljuti što si ti došao uopšte, šta ti tražiš tu tako rano, međutim mene je žena dočekala sa osmehom gore na špediciji na KGH, tada zvao KGH, sad je Majersk. I ja sam carinu, to jest rastvarinjenje, završio komplet za nekih 15 minuta, više mi je trebalo da odem do kamiona, da isječem plombu, da donesem carini, nego što sam stvarno ostao oko papirologije. Naravno, tad sam, kad sam otišao gore u drugu tu turu u Norvešku, išao sam s kolegom, pa mi je bilo malo lakše, ali prvi put mi je baš bilo onako, baš stresno, zato što, kažem vam, nove se stvari dešavaju i baš je nezgodno bilo. Ja sam imao nekog velikog iskustva u vožnji, pa ajde, nego ja sam bukvalno tek počeo da vozim. Dalje, još šta mi se jako svidjelo je što apsolutno, ajde dobro, ne možemo kažemo svi, ali nekih možda 95% ljudi u Skandinaviji govori engleski jezik. Nigde nemaš problem
nigde nemaš problem sa sporazumevanjem. Ja sad malo slabije, u stvari slabije, nisam govorio nikako engleski, razumeo sam ga mnogo, ali nisam govorio kao na primjer sada. Engleski sam učio tako što sam seo, uzeo svesku i uči. I znači, sporazumevanje, naravno ko zna norveški, švedski, naravno da može i tako, ali mi koji dolazimo sa strane, uglavnom je sporazumevanje na engleskom i pričaju ga jako dobro i to je jako čist engleski, bez dijalekta, znači baš onaj književni engleski, tako da ne možete da imate problem, ako znate engleski naravno. Ako ne znate, opet će se doći do nekog rješenja, nekako ćete sporazumeti, imaju ti Google prevodioce, inače su jako fini ljudi, tako da nema šanse da imate problema oko komunikacije, bar nekih pretjeranih problema. Sad za mene je bio malo, pa nije bio šok, ali eto, ne mogu da kažem šok, ali eto neprijatnost što apsolutno ništa ne možete platiti sa evrima, to je kartica ili švedske ili norveške krune. Tako da sam ja, kako se kaže, ostao gladan na toj turi, jer nisam mogao da nađem hleba, a nisam ništa mogao tada jedem bez hleba, tako da je bilo baš, nisam ostao 2 dana gladan, ostao sam gladan 5-6 sati, duže nego što bi trebalo, ali eto. Dalja stvar, što se tiče parkinga gore, Švedska, Norveška, ima ih, ne onoliko koliko bi možda trebalo, ali to je valjda situacija po cijeloj Evropi ista takva, da nema dovoljno parkinga. Što se tiče pumpi u Švedskoj, one su uglavnom se morate isključiti sa autoputa, pa je ona negde na možda 100, 200, 300 metara od autoputa. Tu možete parkirati, neke se plaćaju, neke se ne plaćaju, uglavnom imate svugde na ulasku na parking imate znak, da li je platni, da li, u stvari ako je besplatan nema znaka, ali ako se plaća imate znak. Sad možete ga platiti, kažem vam, karticom, švedskim krunama ili aplikacijama, s tim da ja nikad nisam uspio da ga platim aplikacijom, jer je meni uvijek tražilo za te aplikacije da imam taj švedski neki, kako se to zove, kao kod nas, matični broj, kod njih je to neke 4 cifre, koliko sam ja shvatio, ili tako nešto. Tako da sa aplikacijama stvarno ne znam kako šta se radi. U stvari znam. Ja sam već po Majmun, gore kod, kako se zove to mjesto, kod Vasterasa. Bar ja mislim, ja ga zovem Vasterasa, kako se izgovara stvarno ne znam. Ja sam došao na neki parking i tamo piše ima aplikacija, se plati i ajde skinem ja aplikaciju i kaže unutra, znaš, kao unesite svoj broj kamiona i kad dođete na parking automatski će vam se očitati broj tablica i možete da uđete unutra. Ali ja sam morao da uplatim sa svoje kartice na tu aplikaciju tipa 15 evra da bih imao za parking. Ja sam to uradio, ja dolazim na parking, otvoreno sve. Hajde, uđem ja unutra, vidimo ulazna kapija, izlazna kapija, sve je otvoreno. Unutra možeš otići u WC, ne treba ti ta aplikacija ni za šta. Tako da sam ja tu ispod konj, nisam ošte morao da uplaćujem te pare. Te pare sad i dalje stoje na toj aplikaciji, sve to neosporno, ali ja više nikad nisam stao na taj parking u Vasterasu. Neobično, uvijek ga prođem, kad god idem sa te strane uvijek ga prođem. Tako da eto, tu imam rezervnih 15 evra, ako nekad zatreba, ne daj Bože, za neki parking. U stvari samo za taj parking. Što se tiče zima u Skandinaviji, znaju da budu jako, jako nezgodne i onda idu ti lanci, ide to, mada ja sam samo jednom vozio pod lancima, nekih 40 km, lance sam uglavnom koristio da bi se izvukao sa nekog parkinga ili da bi krenuo iz mjesta kad uđemo u neku firmu, jer u pola firmi se to i ne čisti, ne baca se ništa, tako da je dođeš natovaren, istovariš i kreneš ti prazan, nemaš ništa na pogonu, nema težine i ne možeš ništa da uradiš. Ti lanci, u principu lanci nisu sad obavezno da ih imaš, ali ne moraš da ih stavljaš. Znaš, ako vidiš da je snijeg led i ako ti možeš vidiš bez lanaca, ne moraš da ih stavljaš. Dešava se na nekim dijelovima puta koji su nezgodni,
da policija zaustavi komplet saobraćaj i kaže se, kamioni nameštaju lance, bez lanaca, ne mogu da idu dalje. To je drugo, ja još nisam naišao nikad na takvu situaciju. Uglavnom sam ih stavljao to jest tad jednom sam ih stavio, zašto sam morao, sam stao na nekom brdu i nije moglo dalje, morao sam staviti lance ali dobro, opet je sve dobro prošlo. Što se tiče, da se vratimo na parking, ja sam zaboravio neke bitne stvari. Na većini tih platnih parkinga, ja mislim baš na većini, jer se ako nije neki tehnički problem, trenutno imate tuš, imate WC, negde se možda plaća. Znam da se plaća tuš gore na Aldalu u Norveškoj, besplatan je parking za kamione, ali eto tuš se plaća, ne znam, tipa nešto 3-4 eura, u krunama naravno. Može se platiti karticom, kod njih uglavnom sve može se platiti karticom, tako je sistem gore. U Švedskoj, na primjer, ima dosta tih, parking se zove Rasta, ima ih poprilično. Odete, platite na kasi i dobijete bon. Ne znam, ako je parking 120 kruna, imate bon 30 kruna kao za tuš i imate, ne znam, 50-60 kruna za restoran ili na jednom mjestu čak možete u prodavnicu prići kupiti nešto za taj bon. Trebalo bi da ima više parkinga, ali ima ih opet. Naravno, ima dosta tih besplatnih parkinga, što ih ja zovem šumski parkinzi. Oni su, odvojeni su od puta, da li drvećem, da li nekim ostrvom. Tu obično ima mjesto za 2, 3, 4, 5 kamiona, zavisi koliki je parking i u većini slučajeva imate WC. Što se tiče WC-a gore generalno u Skandinaviji, sve je to jako čisto, sve je to jako održavano. Opet i taj narod koji koristi WC je kulturan i neće sad napraviti nešto na sred WC-a kao što sam viđao dole kod nas ili u Nemačkoj i Francuskoj, pa to sve bude, ne daj Bože, okolo. Imate i one parking koji su kao proširenja pored puta. Na njima nije baš dobro spavati, zato što stalno prolaze vozila, prolaze kamioni, ljulja se kabina i ne možeš tu da se odmoriš, stalno se budi, stalno nešto. Tako da to ne preporučujem. Što se tiče bezbednosti, ovo ja govorim iz mog nekog iskustva, Norveška je apsolutno bezbedna i možeš spavati gde hoćeš. Pogotovo kad zaiđete u te planine gore, ne znam, na 136-ica ili ne znam, gore trojka, pa 6-ica, gore iznad Osla u tim brdima. Bukvalno možeš, ako je proširenje dovoljno pored puta, veliko, ima i tih velikih proširenja, možeš spavati komotno, neće ti niko tu ništa dirati, kamion, ni ciradu, ni gorivo, nema šanse. Švedska je što se tiče toga baš u problemu i dešava se i parking, platiš ga i parkiraš tu, platiš ga, ali opet dođu i sjeku ceradu, kradu robu. Ba dovoljno samo da sječe ceradu pa ti napravi problem, pa stiga onda nerviraš i onda Bože sačuvaj. Dešavalo se, kradu gorivo. Jeste Švedska, ali vidite, jako je nebezbedna. Pogotovo kod tih prometnih puteva i većih gradova, Stockholm, Örebro, ne znam, dole Malme, Göteborg. Meni su kod Göteborga izrezali ceradu. Ja sam srećan vozio neke limenke iz Malmea za neko mjesto gore iznad Osla, tako da šta ću od limenke, je bila limenka za neko pivo. Sad opet da kažemo nešto malo i o Finskoj. Što se tiče Finske, ima jako dosta tih proširenja pored puta koja su odvojena od puta. Tu su, isključiš se na njih, ali su odvojeni, ne znam, drvoredom ili tu neka je livada, tipa livada široka 3 metra, ali opet, znaš, kad prođe drugi kamion ne može da te zaljulja, odvojen si nekako. I uglavnom kad se odmaknete iz Helsinki, nije to ni neki sad gust saobraćaj pa da ti ne možeš, ne znam šta.
apsolutno je bezbedno spavati na njima, a što se tiče pumpi i tih parkinga, uglavnom ima ih, nema ih mnogo, ali na svakoj toj pumpi imate pumpu, imate veliki market ili manji market. Uglavnom imate market gdje možete kupiti stvari, ne znam, bukvalno ima marketa, možete kupiti i odelo, ne znam, stvari za u kuću i ovo ono, mislim kome to treba. Ali oni su u većini, u stvari ne u većini, oni su svi besplatni. Ja još nisam u Finskoj naišao na parking koji moraš platiti. Plaća se evrima, tako da je to dobro je, mada uglavnom, opet kažem, svi koriste kartice. Ja lično 99% nekog plaćanja koristim karticu, lakše mi tako nekako. Ljudi govore, ko koristiš karticu pa nemaš u vidu svoje troškove, brate, kako nemaš, imaš te aplikacije, znači svakog momenta znaš koliko para imaš, pa malo mučeš glavom i nećeš utrošiti previše. Finska isto, ja mislim, pa možda najbezbednija zemlja u kojoj sam ja bio, znači apsolutno nikad ništa mi se nije desilo, neko izrezao ceradu, da je neko nešto pokušao, ili da sam ja čuo da je neko pokraden, da mu je ukradeno gorivo u Finskoj, tako da meni je jako lepa zemlja za rad. Malo nervira što dođete do Finske, ima taj deo nacionala od Litvanije, od Kaunasa, pa maltene gore do Talina, uglavnom je nacionalno, 99% je nacional, dosta kamiona ide, velike su gužve i zapatite girteku ispred i 80 lagano, može se vozi 90, ali za njima 80 ne možeš preteći, veliki protok saobraćaja tu. Tako da Finska mi je super, Norveška mi je super, mi je Švedska, samo je to malo ta bezbednost, da kad bi se to povećalo, ali da li to država neće, da li ne može da uradi, pojma nema. Nadam se da sam odgovorio na sva pitanja. Tako da, ako sam šta propustio, možete napisati dole u komentarima, pa možemo praviti neki novi video kao update ovoga, ali to je za sad to. Uglavnom, jedna stvar, kogod hoće da vozi Švedsku, Finsku, Norvešku, znam da postoji, ne kod svih, ali kod nekih ljudi koji bi to možda i probali, ali postoji neki strah. Najveći strah su ti kao lanci, zima, ali sve to, ako se ne ide gore daleko u Norvešku, do Osla ili možda do Trondheima, sve to može i da bude okej. Nije to baš toliko strašno koliko se predstavlja. Jedino ako ste baš veliki baksu pa zabodete kad je ono najgora mećava. Ko sam ja zabadao ovdje po Finskoj, po Litvaniji, Letoniji, to je bilo katastrofa. Ali to bude 2 dana i prođe, on to očiste, a znaš ti onda ne voziš kad je to očišćeno, ti si vozio kad je bilo najgore. Tako da, moja preporuka je da bi svako trebao da dođe, da vidi, da proba, jer ovdje je zaista, meni bar lepo, priroda je dobra, jeste skupo, pogotovo Norveška je skupa do zla Boga. Ali zato kupiš sve u Poljskoj ili u Nemačkoj ili, a u krajnjem slučaju možda kupiš i u Švedskoj, koja je možda najjeftinija od ove 3 zemlje. Znači, Norveška je najskuplja, pa ide Finska, pa onda Švedska. Ali kad ti sad treba kupuješ da ima, tako da nema tu sad mnogo razmišljanja. To bi bilo sve, pa se vidimo nekom drugom prilikom.